U poljoprivrednoj školi sa domom učenika Sonja Marinković u Požarevcu održan je prvi sastanak u okviru K2 Erasmus međunarodnog projekta koji finansira Evropska unija. Stigli su nam gosti iz Slovenije, iz Grčke. Tendencija je da realizujemo projekat u onom okvirnom, da kažem, projektnom i konkursnom vremenu. To je otprilike negde do narednog avgusta, znači 2025. godine. Prvi taj inicijalni sastanak je, da kažemo, možda početak upoznavanja. Krajnje ono što treba da iznedrimo je jedna aplikacija koja će služiti poljoprivrednicima za možda nešto uspešniju poljoprivrednu proizvodnju. Naravno, odnosi se i na našu zemlju, odnosi se na zemlju Sloveniju i Grčku. Mi smo nosioci projekta, partneri su nam dve škole iz ove dve zemlje koje sam spomenuo, a danas smo naravno ugostili i partnere koji su vezani za projekat, a to je Poljoprivredna stručna služba i Udruženje voćara grada Požarevca. IT ulazi u poljoprivredu na velika vrata. Neophodno je da se, ne samo da mi naše učenike obrazujemo u smislu primene novih IT tehnologija, nego i da sa nastavnicima razvijemo nove IT tehnologije. I upravo ideja ovog projekta jeste da podižemo kapacitet pre svega naših nastavnika, da pokažemo da možemo, ali i sa druge strane da ubacimo u nastavne planove i programe nov način vođenja knjigovodstva, da se tako izrazim, u obrazovni sistem. Pri tome će sama aplikacija biti vrlo primenljiva samim farmerima na teritoriji cele Republike Srbije i kao takva će biti besplatno deljena kad se završi ceo projekat. Pored Požarevačke škole, tu je Grm iz Novog Mesta u Sloveniji i Srednja stručna škola iz Sera u Grčkoj. Oni će pomoći sa one informatičke strane, a kolege iz Slovenije, obzirom da su oni takođe poljoprivredna škola kao i mi ćemo dati onu bazu potrebnih podataka i unapređenje same aplikacije. Ceo projekat finansira Evropska unija kroz Erasmus Plus fondaciju. Zvanično ceo projekat traje dve godine, međutim malo dok smo promenili partnera iz Grčke, malo smo već izgubili, ajde se tako izrazim, nekih par meseci, ali imamo sasvim dovoljno vremena zato što je plan vrlo konkretan, vrlo precizan, sa vrlo jasnom idejom, tako da ćemo stići sve da uradimo. Na kraju projekta je prezentacija. U projekat se mogu uključiti i poljoprivrednici iz naše kraja preko Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Požarevac u cilju njegove kvalitetnije realizacije.